Ne uzbuđuj se, ovo je samo rutinski prevoz eksploziva. U tom vozu ima 10 tona dinamita. Nadam se da se nisi nadao unapređenju. Imamo naređenje da dignemo voz u vazduh. Moj konj je u vozu. Legenda o Calamity Jane. Voz je išao dalje. Aplaudirao bi, ali... E, ko si ti? Zovem se Bill Doolin, prijatelj. Pitanje je, ko si ti? Zdravo. Lepo delo. Šta ovo znači? Čenik se, šta se događa? Kako izgleda? Ništa bolje nego što mirišeš, ali poslužit ćeš. Šta je sljedeće, Bile? ...500 km posebnom trasom. Koje je odredište? Fort Dunwich. Jeste li ikad otišli tako daleko na sever, poručniče? Ne, kapetan O'Rourke, prvi put putujem nekuda, ali spreman sam, gospodine. Ne uzbuđuj se previše, ovo je samo rutinski prevoz eksploziva. Eksploziv? Za Boga? Hajde, Tessie, hajde, devojko, još samo malo.
Rekla sam ti da ovo nije posao za mazgu. Čekamo vojni voz, to znači... Znam šta to znači, ne zaostajem, zar ne? Pa, pomalo. Forsiraš je već dva dana. Potreban joj je odmor kao i tebi. Kada dođemo do stanice, ja ću da nastavim, a ti se ukrcaj na voz sa Tesi. Pružio je priliku da se pomirite. Reci ljudima da ne mrdaju. Ovo neće dugo potrajati. Razumem, gospodine. Hej, ima li koga? Nadam se da imaš nešto zanimljivo da nam ispričaš, jer Joe i ja ništa nismo videli. Ni mi. Muka mi je od ovih rutinskih zadataka. Šta oni misle? Ko sam ja? Potrčko? Samo bih želeo... Pazi, šta ćeš da poželiš, Johne? Možda ti se ispuni. Hej, osobine ti je naprsla. Bolje pogledaj. Ne, presto. Moraš sam da ukrcaš svoju mazgu. Ali živakna je, a i muka joj je od vožnje. Može li neko od tvojih ljudi da mi pomogne? Žao mi je, morat ćeš to da središ sa šefom stanice. Kojim šefom stanice? Oslobodili smo se viška tere. Čuješ li? Što? Nemoguće. Ovo nije dobro, zar ne? U vozu ima 10 tona dinamita. Sinko, nadam se da se nisi nadao u napređenju. Hej, slušaj ti, ne želim da odletimo u vazduh samo zato što se Rufus ponaša gluplje nego obično, upamti to. Izvini, Bile. Da, imamo dovoljno dinamita da steknemo pravo bogatstvo prodajući ga na severu, a ostatak možemo da upotrebimo, da se još više obogatimo, pljačkajući i gradujući. Gospodjica Kalamita upala je na zabavu. T-Bone, jesi me ti udario? Vratit ću ti. De Luk, igra se vozićima. Pušti sa njega, ovo je za tebe kraj puta. Bile, šta kažeš? Mogu li ja da je sredim? Već sam ti rekao, ovo nije streljana. Izvini, Bile, zaslužio sam. Šefe, ako nećemo da je ubijemo, šta ćemo da radimo s njom? Uradit ćemo to na prosti način.
Penny, gde si ti, za Boga? Odeli su voz. U vozu ide Kota, ali oni to ne znaju. Hoće da reši stvar. Vidim da imaš novu igračku. Prava lepotica, zar ne? U celoj zemlji ima samo 4 takve. Na celom svetu nema konja kao što je moj. Što zekamo? Hajdemo za njima. Koga uopšte jurimo? Dulina i njegovu rulju. Imam ovlašćenje da te upoznam sa slučajem, ali ovo mora da ostane među nama. Dogovoreno? Ne bih rekla ni svom frizeru da ga imam. Znam da nikad ne bih prekrstio svoju red. Sve dok je ne prekrstim. Dok ne umrem. Hoću da kazem, dok ne umrem. Imam naređenje da dignem voz u vazduh. Džane, moj konj je u tom vozu. Ni meni se to ne dopada, ali ne smemo da dozvolimo da Dulin dođe do tog eksploziva. Zamisli koliko ljudi bi stradalo. Daj da vidim kartu. Prema ovome reka Tang preseca prolaz. Ako se spustimo rekom, možemo da preteknemo Dulina, da uskočimo u voz. Kudo mi? Samo tako mogu da spasem Dakotu. Posle svega što smo prošli zajedno, moram barem da pokušam. Znam kako ti je, Zeni. I meni je Tessi prirodno bliska, ali razunaj na mene! Mogu da savladam bilo kakvu reku. Poznajem reku Tang. Ne znate šta nas čeka. Prestani, Džone. Samo uspori ovu limenu kantu da bismo Joe i ja sišli. Mi ćemo da obavimo ostalo. Jane, zašto uvek kršim naređenja zbog tebe? Ja sam li ti ikada rekao da nisam veliki opoznavatelj vode? To se osjeća nadaleko. Polako, Joe, ovo je jedini način da stignemo voz. Znam. Ali zašto reke moraju da budu pune vode? I riba. Mrzim ribu. A sad ćemo sa krokodilima. Joe, nema krokodila ovako daleko na severu. Jel? Možda je neki pobegao iz cirkusa, jel ti to nekad palo na pamet? Ne, moram da priznam da nije. Možda nas upravo sada vrebaju, gledaju nas svojim zlim malim očima. Šta je ono tamo? Ništa ne vidim, priviđa ti se. Brzati, Joe. Joe, jesi li dobro? Joe! Kako ribe ovo podnose? Prvice, ne moramo da brinemo da li ćemo potonuti. To je istina. Vodopad će nas verovatno ubiti pre toga. Joe, šta to gledaš? Da, Jamie, mislio sam da si krok. Nemoj nikad više, tako da mi se prikrada sleđa. Izvini, Joe, sledeći put ću se potruditi da se udavim. No, samo probaj. Nema još mnogo. Šine su odmah iza onog brežuljka. Evo ga. Hajdemo, nemamo mnogo vremena. A kakaj imamo? Idi ovamo, idi onamo, udavi se, leti kotica. To bi bilo sjajno, Joe. Onda ne bismo morali da skačemo na voz u pokretu. Voz u pokretu? Tižemo na severnu teritoriju, momci, slobodni smo. Iha, iha!
Ključe! Ona je u vozu. Šta čekate? Uhvatite! Uhvati se, Joe. A ja? Sačekaj vojsku, Joe. I ne daj Johnu da puca. Tako mi je drago što te vidim. To je zvučalo kao luk. Imao je naređenje ili ne, nije u redu da pucas na vozloke zemu njemu. Znam šta radim. Poručiče Jones, okrenite nadesno i pucajte kad ste spremni. Ali gospodine, poslednji je otišao suviše desno. To je naređenje, poručiče. Odakle pucaju? To nije konjica. Već ona prokleta kalamitiče. Kalamiti. Rekla sam ti da sam ti ostala dužna, a ja uvek vraćam svoje dugove. Baci pištolj ili konjić pada. Budi pažljiv, Bile. Ako se nešto dogodi, da koti. Šta ćeš da učiniš? Ubio bi te odmah, ali prvo želim da gledam kako patiš. Vratit ću ti se svaki put kada si sumešalo moje poslove. Ti ili tvoj konj. Jedno od vas dvoje će primiti metak. Ko će biti? Čekam. Braću do tri. Stani, jesi siguran da umeš da brojiš toliko? Bolje da to uradi neko drugi. Dakota, hajde. Jedan, dva... Tri! Niko ne sme da preti mom konju, Bile Duline. Razmišljaj o tome dok budeš odlazio. Hajde, momče, sada ili nikada. Jane, jesi li dobro?
Ovamo, Joe! Dekotić je prijeti kupanje posle dugog dana. Ništa ne voli više od toga, osim možda slatkiša i sena. I sve će to i dobiti. Momče, šta kažeš na to?